Dalila Dragović našla se na meti reketaša koji su ju uzeli 6.000 evra koliko je iznosila zarada od YouTube-a, dok su ona i njen bivši muž Dejan Dragović boravili na imanju u Šimanovcima. Ona je zajedno sa pevačicom i sa drugarkom Marijanom Sonić prošle nedelje otišla na put u Šepak, rodnog mesta oca Huse Mujića. Nije računala na to da li bilo ko zna koliko je para uzela od YouTube-a, pa je sav novac pre polaska podigla iz banke i ponela ga sa sobom. Pored te sume imala je još neki novac koji je trošila za osnovne potrebe. A gomilo evra podignutih iz banke čuvala je u neseseru i planirala da ih uloži u estetske korekcije na licu i telu. Nije ni sanjala da je njena kuća postala toliko eksponirana i da sada svako zna gde se ona nalazi. Dalila je iz zadruge izašla Švorc, nije imala ništa kod sebe. Oni su joj iz produkcije dali neke pare koliko da ima da preživi dane dok ne legne novac od honorara koji je zaradila. Jedva je čekala da svane posle finala da ode i podigne sav novac koji je zaradio njen i Dejanov zajednički YouTube kanal. Oni su ju vreme dok su bili u spoljnom svetu super zarađivali od tog kanala. Zamislite koliko se kanal gledao dok su oni bili u zadruzi. Tamo su bili svi videosnimci, počeo od momenta kada joj je Dejan verio, zatim svadba, pravljenje kuće, kućenje, ulazak u zadrugu 3, pa u peticu reč u pravi mali reality Dragovića. Sve se dobro gledalo i zaradili su 6.000 evra u vreme dok nisu bili na polju. To su lepe pare ako uzmete u obzir da nisu stavljali novi sadržaj, već da su ljudi masovno kliktali na stare klipove. Počinje priču izvor blizak Starlighti koji je osvojila drugo mesto u petoj sezoni realitija TV Pink. Pa nastavlja. Dalila je na Instagramu objavljivala svaki korak odlaska u Šepak. Sve je bila velika greška. Vrebali su je i oni koji ne bi trebalo, s lošim namerama. Njen tata Huso je bio s Dalilom i Marijanom koja je došla s njom. Sedeo je kod ćerke do kasno u noć, a onda se spakovao i otišao svoje kući na spavanje. Sve ovo su posmatrali momci koji su došli da operišu Dalilu i uzmu joj evre. Oni su na jednom od snimaka videli da kuću povezuje garaža i da može iz garaže da se uđe pravu dnevnu sobu. Tako su u pola noći ušli kroz prozor ostave koje je Dalila ostavila da se vetri jer nije bila u kući 10 mjeseci. Marijana i Dalila su se ocekli kada su videli muškarca sa fantomkama. Oni su banuli u kuću dok su njih dve sedjeli u dnevnoj sobi. Počeli su da vrište i beže. Nemojte da nas ubijete, molim vas. Možete da uzmete sve što poželite, samo nam nemojte navoditi. Evo vam pare, evo vam nakit. Plakala je Dalila dok se Marijana skoro upišala od straha.